Predstavnici Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije održali su danas 31. avgusta, samo dan uoči početka nove školske godine, organizovan protest pod nazivom Ne odustajemo, ispred zgrade Skupštine Srbije, nakon čega su predsednici vlade Srbije, resornom ministru, ali i predsedniku Republike Srbije ispred zgrade vlade Srbije predali zahtev za rešenje novih, kao i problema sa kojima se bore godinama unazad. A to su smanjenje broja učenika u odeljenjima i vaspitačkim grupama, pravedni platni razredi, kvalitetno obrazovanje za svu decu, pokretanje tužbi za naplatu dugovanja i obaveza države prema zaposlenima u prosveti i borbu za dostojanstven život i zarade. Peticu je potpisalo preko 30.000 članova tog sindikata, a na protest je došlo skoro 1.000 vaspitača, nastavnika i profesora iz više desetine gradova i mesta Srbije. Zato ćemo danas svima jasno reći, a i napisati, i osnovno, ako hoćete kvalitetnije obrazovanje za svako naše dete, za svako naše dete, ne za svako vaše dete, za svako naše dete, smanjite broj učenika u odeljenju, to će dati kvalitet nastave i ponavljat ćemo ovo kao mantru, ponavljat ćemo kao Šeherezada. Predsednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Jasna Janković rekla je, obraćajući se prisutnima ispred Skupštine Srbije, da bi vlast trebalo, kada je reč o prilagođavanju standardima Evropske unije, da počne od početka. Što je, kako je rekla, pre svega briga o deci, obrazovanju, školama i prosvetnim radnicima, a time i briga o budućnosti države. Mi smo ovde pre svega zbog toga što tražimo rešenje. A jedno od mogućih rešenja jeste upravo smanjenje broja učenika u odeljenju. Nešto o čemu pregovaramo, stariji kažu, još od 2006. godine, što je gotovo neverovatno da 14 godina ne možemo naći rešenje, a već 15. za platne razrede, takođe je to razlog zbog koga smo ovde. Dakle, platni razredi pravedni za sve one koji rade za državu. Ostaje i nerešeno pitanje dugovanja i obaveza države prema prosvetnim radnicima. Uporno smo pokušavali da rešimo taj problem. Bili smo na sastanku u Ministarstvu prosvete, nismo želeli da se to reši tužbama, jer kroz tužbe su velika davanja onima koji posreduju, a mi smo želeli sa državom da se dogovorimo. Nismo uspeli. Uključili smo čak i Agenciju za mirno rešavanje sporova. To je na stotine tužbi podignuto, mnogo novca iz budžeta će otići, a zbog čega? Zbog toga što je država bila neodgovorna, nije plaćala topli obrok i regres našim tetkicama i domarima, nije plaćala rad po IOP-u, a imala je tu obavezu da taj rad bude 10% više plaćen, pa će zato tužbe biti realizovane. A na pitanje u kojoj meri bi predlog o smanjenju broja dece u razredima osnovnih, srednjih škola i predškolskih ustanova, a samim tim i veći broj zaposlenih prosvetnih radnika, opteretilo državni budžet, dobili smo sledeći odgovor. Nažalost, ispalo je da država finansijski može samo da podrži naše tužbe, koje su aktuelne, koje naše kolege dobijaju i naše kolege naplaćuju. A to što inače treba podržati plate prosvetnih radnika, veći bolji materijalni položaj, veće dostojanstvo prosvetnog radnika koje on zaslužuje da ima u društvu i bolja pozicija, pa i materijalna, zašto ne, opet dovode do boljeg obrazovnog sistema, ali samo je zadovoljan učitelj i zadovoljan prosvetni radnik dobar učitelj. Predstavnica sindikata iz predškolske ustanove Mladost u Bačkoj Palanci Dragana Jelić iznala je predlog o uvođenju benefita za vaspitače koji brinu o deci i podsjetila da još nije usklađeno obrazovanje u toj oblasti koje se razlikuje od grada do grada. Pojedini predstavnici sindikata iz mnogobrojnih gradova Srbije koji su stigli autobusima na ovaj skup iznali su svoje mišljenje. Ovde smo da podržimo akciju Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije da se smanji broj učenika u odeljenju. Takođe, protestujemo što još uvek nisu uvedeni pravedni platni razredi za prosvetne radnike, između ostalog. Takođe, želimo da ukažemo na to da zbog nekih poteza vlasti doćemo u situaciju da se plaćaju visoki sudski troškovi zbog tužbi koje su naši članovi podneli povodom individualnog obrazovnog plana i povodom toga što nije isplaćivan topli obrok i regres zaposlenima koji su na minimalcu.
Što se tiče problema, evo čuli ste, ovo nisu nikakvi novi problemi, nikakvi novi zahtevi od kojih mi ne odustajemo. To je nešto što je istaknuto pre više godina. Jedino što možda može da se učini novo, to je zahtev za smanjenje broja učenika koji smo mi odavno imali još tokom one prethodne strategije koja je trebalo da bude realizovana do 2020. a napravljena je nova bez ikakve analize onoga što je postignuto starom, a to je da neki optimalni broj učenika u odeljenju bude 24. Sada tražimo da to bude maksimalno 24. O platama da ne govorim. Ja sa 37 godina staža imam platu kao kasirka u nekoj prehrambenoj radnji, mislim, eto tako. U Kragujevcu postoji radnja u kojoj imam istu platu kao što ima jedna kasirka. Kolona prosvetara iz Beograda i više gradova Srbije su se sa transparentima i uz zviždanje pištaljki uputili zatim do vlade Srbije, odnosno do Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, gde je protest nastavljen. Najavljen je i nastavak sudskih postupaka protiv države nakon odluka tužilaštva u pojedinim gradovima Vojvodine u korist zaposlenih u lokalnim obrazovnim ustanovama, kako je izjavio Zvonimir Jović, potpredsednik Unije sindikata Srbije i predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Vojvodine. Svi zahtevi potpisani od strane preko 30.000 članova Unije najbrojnijeg sindikata prosvetnih radnika Srbije predati su uz najavu nastavka protesta u najskorijem vremenskom roku ukoliko ne dođe do odgovora resornog ministra Branka Ružića i ostalih zvaničnika.